Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Kao što vidite, sunčano je vreme u Beču. Ovde proleće i leto traju otprilike od juna do polovine avgusta i onda ste spremni za jakne. To je jedna loša strana. Šalim se naravno, ali u suštini je objektivno vreme malo hladnije nego u Beogradu. Prvo duva strašan vetar, ovde sada trenutno ne duva, ali u principu duva vetar. I generalno tako, imate jedno 4-5 prelepih meseci, ali ostali meseci su za jakne. Na sreću imamo Weihnachtsgeld i Urlaubsgeld da nam malo osvetli lice. Neko mi je pisao u komentarima i pitao me zašto sam se baš odlučio za Austriju, a ne za Nemačku. I posle sam čitao isto neke odgovore, neke komentare, neka iskustva nekih ljudi, tako da mislim da je vreme sada za ispovesti. Zašto sam ja baš došao u Austriju, zašto ne u Nemačku i zašto vi koji ste tamo negde kući sada strepite i razmišljate i pravite strategije, da li je bolje ovo ili ono. Imamo prijatelja u Mönchengladbachu, ali mi smo mislili u Beč, ali zašto ne Linz i tako dalje i tako bliže. Hajde da odgovorimo na ova pitanja i uspod da ispričamo moju životnu priču. Subscribe-uj se na kanal Bečka šnicla. Mogućnost da idem u inostranstvo kada sam dobio pasoš, razmišljao sam gde bih išao, šta bih radio. Jedna od opcija je bila i Austrija. Međutim, meni se Austrija tada nije dopadala iz razloga što rodbina koju ovde imam i ljudi koje sam ovde znao mi se nisu dopadali, nije mi se dopadao taj neki naš mentalitet, zašto si baš mene zvao, mene su mnogi zeznuli, baš si sad ti našao da me pitaš i tako dalje i nisam hteo nikom da budem na teretu, niti sam hteo da posle moram da se zahvaljujem do groba zato što mi je neko ponudio smeštaj na nedelju dana. Imao sam neki prijatelje na Malti i onda sam otišao na Maltu jer se tamo priča engleski jezik i mogu da kažem da ako nemate nikakav pasoš, ako biste hteli da odete iz zemlje, a ne znate kako biste i šta biste, Malta je moja puna preporuka, zato što Malta nije Austrija, naravno, mislim što se tiče i standarda života i svega, ali je zemlja u kojoj ćete mnogo lakše se snađiti što se tiče vize, jer je to onako jedna polulegalna zemlja, to je jedno malo ostrvo na sred mora i zažmurit ću na jedno oko, ti ćeš onda nešto, ja ću posle na drugo oko zažmurim i svi ćemo se praviti ludi. Znači, mogu da se naprave kombinacije, neki moji prijatelji dan danas žive tamo, oni su srećni i zadovoljni. Po meni, Malta je bolja od Srbije, ali je lošija od Austrije, to je objektivno. Nije isto tako po meni zemlja za uzgajanje dece, mislim tu sad nema nikakvih razgovora. Mi smo otišli sa Malte zato što sam ja tamo bio pa nekih godinu i po dana i kada je dete trebalo da menja vrtić, trebalo da se kupi auto, onda oni voze sa engleske strane, voze sa druge strane. Jednostavno ja sam bio u fazonu, ajmo mi kući, ne vredi ovo. Zato što sam mogao da biram, da nisam mogao da biram, bio bi i tamo srećen da se ovde razumem. Manje su plate, ali je život opušteniji zato što si na moru. Nekako drugačije, to danas kad razmišljam isto, to mi bude onako, nisam imao toliko para, ali nisam bio ni nešto nesrećan, ali to je zato što si na moru, zato što ti je život nekako opšte laganiji. U svakom slučaju, vratio sam se kući, našao sam neki posao u Češkoj, ja sam to zamišljao, bit će pivo, bit će sve to hu, međutim Češka kao Češka, ako niste znali, je jako skupa, znači ljudi koji hoće da idu tamo u Slovačku da rade po onim fabrikama, isto po meni je to loša ideja, zato što su Česi i Slovaci standardno, valjda zbog tog nekog komunizma koji je ostao u njihovim tragovima, u njihovom DNK zbog tih Sovjeta, su generalno neljubazni ljudi, generalno su namršteni, znači konobari su ko naši, konobari iz Žikinje dinastije iz 70. godina, mislim, otprilike šta hoćeš, što si došao. Nema tu osmeha, nema tu ljubaznosti, nema tu izvinite, ne pričam češki, pa neki osmeh, nešto da se izvučeš, to ne postoji. Na stranu to, stanovi su preskupi, ja sam živao konkretno u Brnu, to je drugi grad po veličini u zemlji, koji je mali, mislim, to je Novi Sad, međutim, stanovi su po 900.000 evra, a plate su ti 900 evra, eto. Tako da opet, verovatno bi se mi tu snašli, verovatno bi od toga nešto bilo, ali oni tamo niko ne priča engleski, ako ne pričaš češki, mislim, opet nema Srba, mislim. Ja sam naravno tamo uspeo da nađem, jer sam bio očajan kad sam ostao bez posla, sticam okolnosti. Našao sam nekog našeg prevaranta, čovjek, mislim,
kad ti se desi u životu da upoznaš nekog i da ti odmah bude jasno da je prevarant. Njega priroda jednostavno priroda ga je obdarila takvim licem da čovjek izgleda kao prevarant, da ima nos kao ajkula, da ti gleda onako kao zlikovac i bio sam fazonu, brate, nema od ovog ništa, bili su neka dva nesrećna Ukrajinca su mu radila na nekoj građevini i rekao, ne znam šta da radim sad ljudi. I onda je bilo, šta ću, gde ću, jer para više nemam, jer sam obrnuo neki krug sa te Malte, došao u Češku, tamo potrošio to malo što sam skupio para i meni kuma kaže, pa što ne odeš u Beč? I hteo, ne hteo, ajmo u Beč. U Beču sam preležao te neke dečje bolesti sa tim nekim našim ljudima, međutim čovjek kada ima volje, kada ima snage, posle nekih godina dana stane na noge i mislim da bukvalno u raju da si se našao, posle godina dana bi se snašao i ne bi to bilo glatko kao što si ti mislio, jer jednostavno novi život. I onda sam shvatio neke stvari i sada stižemo do onog glavnog, a to je zašto Austrija, a ne Nemačka po meni i zašto se to meni više sviđa i zašto mislim da sam napravio dobar iskorak, a to je, za mene je glavna stvar što je Austrija manja zemlja, gradovi su manji, imate samo jedan ozbiljan grad koji se zove Beč, a ovi ostali gradovi su svi isto tako kao Novi Sad, mali gradovi. Nemačka je ogromna zemlja sa ogromnim gradovima. Ja ne znam i mislim da niko ne zna šta bi mogao da vam kaže ako biste vi sad išli da li u istočnu Nemačku, da li u zapadnu, da li u severnu, da li u južnu. To su ogromne razdaljine, to su ogromni gradovi koji, mogu da garantujem, životom nisu sigurni kao Beč, a kamoli kao neki manji gradovi u Austriji. Mnogo ima stranaca po Nemačkoj, meni lično se to ne dopada, ima ih i ovde, ali ne u toj količini. Znači, moj život je siguran, život mog deteta i moje žene je siguran ovde, 100%. Sada neko će kaže kao i meni je sigurno, slažem se, nije sad Nemačka, Afganistan, mislim, ali znate šta hoću da kažem. I isto tako zavisi šta vi hoćete to od života. Ako hoćete nešto više i ako ste spremni na nešto više, onda vam je sve jedno gde ste, mislim, ako ste vi, ne znam, programer ili ne znam šta, mislim, suda ćete vi naći svoj život i živjet ćete u lepom kraju grada i baš vas briga. Ali sa neke strane običnog čoveka čitao sam komentar jednog pratioca koji je savjetovao ženi da ne dođe ovde, nego da ode u Nemačku, jer je Nemačka jeftinija. Mislim, ne bih se složio, evo samo ću da kažem, zato što on kaže da su u Nemačkoj veće plate, ali oni opet nemaju 14 plata. Znači, vi kao obrni okreni doći to sve na isto. Onda je on napomenuo, oni će da vas izmuzu, kaže, oni će tu da vam daju, ali će onda sve da vam uzmu. Mislim, to opet nije istina, nije ovo svetska zavera protiv tebe. Mislim, kao sad će oni ti daju, pa će sve ti uzmu. Naravno da će to uzmu, ali mislim i daju i ja mogu da kažem, opipljivo je bolji život meni ovde, mislim, svakako, nego za Srbiju govorim. On je čovjek napomenuo isto da, ne znam, raznosač paketa, zarađuje, ne znam šta. Ja ću, evo da vam kažem najiskrenije, biti raznosač paketa je nešto što čovjek treba da radi u najgoroj nuždi. To je najgori posao na svetu i nemojte se voditi tim idejama da je to moj cilj u životu, da ja budem na dnu lestvice i da se time vodim i da svo vreme grebem sa tiganja. Možda je to u Nemačkoj bolje, ali brate, to je pakao ljudi. To je pakao. Danas svi kupuju, evo videli ste, imaju video temu i svi kupuju neke drangulije i to sve ide preko interneta i to neko mora da odnese. Onda ih oni uslovljavaju da moraš minimum 100 paketa da preneseš dnevno. I to je pakao. To je posao bukvalno ono kad moraš. I hvala Bogu, ja ne govorim da je neki posao nije častan nešto. Svako treba da radi i treba da zaradi svoju koru hleba, ali to nije sad da bih računao dugoročno, sad ću to raditi 10 godina. Mislim, ako to možeš da radiš 10 godina, svaka ti čast. Mislim, iskreno, to je robija. Tako da, možda je to bolje u Nemačkoj, ali ako se uzmu sve stvari zajedno, po meni je Austrija bolja opcija, jer, ne znam, sada me neko baci recimo u Berlin, ja na primjer u Berlinu nikad ne bih gajio dete, mislim sa onom Sodomom i Gomorom koja se tamo dešava, onda gledam, mislim, snimke iz onih nekih gradova nemačkih, koliko narkomana ima, koliko tu ima onih nekih nakaza, mislim, onih nekih likova sumnjivih, koliko droge ima, koliko ima svega. Ja ne bih. Sad, neka me slobodno demantuje kogod može, ja bih voleo da me demantuje, zato što ako me demantujete sa pričom
Nije istina, ja živim tu i mnogo je lepo, eto dobre prilike, eto dobre ideje da kogod ovaj video gleda može da ode tamo i da proba sa svojim životom. Ja samo govorim iz svog iskustva, tako da drugovi i drugarice, prijatelji i prijateljice, braćo i sestre, ovo je ukratko moja priča kako sam ja proživeo. Hvala vam na komentarima, hvala vam na tome što mi predlažete o čemu da pričamo. Tu smo da se međusobno pomažemo i tu smo da međusobno damo jedni drugima savete. Ova priča sada moja nije usmerena ni protiv koga u smislu nemaš ti pojma, ja sam pametniji ili to je bez... Ne, mislim, mi svi, nama je srce dole, svi smo mi iz Srbije, iz Bosne, niko nije ovde i iz Makedonije, pozdravi za sve Makedonce koji me gledaju, zato što znam da me gledaju ljudi iz Makedonije, to sam zaboravio, ali nama je svima srce dole. Nikom od nas nije bio cilj da mi odemo iz svoje zemlje, ali nažalost, život je takav kakav je, tako da gledamo gde će nam biti bolje i kako ćemo bolje da se snađemo. Lično mislim da Nemačka nije to što je bila, nije ni Austrija, da se mi ovde razumemo. Mislim, ja kad slušam priče od ljudi koji kažu, znaš, kao deda mu je otišao ovde, nije bio ni pismen, otišao na bauštelu i onda napravio tamo dvorac u selu, mislim, to više ne postoji, to se više nigde neće desiti. Danas je fokus na nečemu drugom, a to je kvalitet života, sigurnost vaših života i ja smatram da što se tiče sigurnosti u Evropskoj uniji konkretno, u poređenju sa nekom Francuskom, u poređenju sa Nemačkom, u poređenju sa Italijom, Austrija je daleko, daleko sigurnija zemlja. Zato što postoji jedna ključna činjenica, a to je da Austrija posle Prvog svetskog rata više nije bila ključni igrač nigde. Ona je ostala na zapećku, bila je slepo crevo, bila je osvojena od strane Nemačke, znači ona nije bila nikakva imperija, tako da nije imala ni kolonije, kao što, na primjer, Francuska ima problem sa kolonijama, Italija, Belgija, mislim, to su zemlje gde, kad vidimo u Italiji šta se dešava i tako dalje, tako bliže. U svakom slučaju, jasno im šta vam govorim. Ako imate bilo kakva još pitanja, dajte da odgovorimo na to, dajte da pomognemo koliko god možemo. Ono što ja mogu da kažem da sam ja ovde prilično srećan i mogu da vam kažem da me niko ne sponzoriše, znači sve pričam iz srca, tako da ljudi ustrajte u tome što želite. Ako vam se ide u Nemačku, pa idite u Nemačku, a ako vam se ide u Austriju, kontaktirajte mene pa ćemo da se nekako snađemo, da se dogovorimo kako ja mogu da vam pomognem. Zapratite, lajkujte, pa se vidimo ljudi. Pozdrav svima.